Дергасим. Malo zabudeš i postaje ovako. Tako vidi. Aj sad. Ja vidi. Dobro, pustimo polako. Dobro, ja mislim, ja ne vidim, ja lepo ti kažem. Dobro, dobro, pa vidi, ukopiramo odmah u čemu se radi. U čemu je stvar. Naravno. Toko Vericu, ne možeš da uđeš u razmenu mišljenja uopšte. Oboti to što bi ti obori slobodno. A co? Kada, a ti imaš još samo? A neko ne moraš ti da se staviš, nego kad ti batališ, onda ti ja brže idem. A? Onda ću ja brže kad ti batališ, dobro s one strane. Ovako ja prinesem i čekam da ti obaviš batanje. Ovako, on ima vreme i ja imam vreme. Pogledaj, ne? Gdje je sad? Tamo. Gdje je na kosku? A što mi je... O, ne, možete prođe nekak. Če prođeš ovdje između ova dva? Da.